Juče smo razgovarali o tome kako su Danilo, Sedrah, Misah i Avdenago bili hrabri junaci, kako su se suprotstavili režimu onog vremena, kako su gledali oči u oči caru koji je smatrao da je Bog nepobedivi i da nema nikog većeg iznad njega. I onda smo izvukli pouku da kao mladi ljudi koji tek treba da idu kroz ovaj svet, trebamo da imamo svoj stav, a da taj stav treba da bude ukorenjen u veri. I drugu stvar koju smo usput spomenuli jeste da treba da budemo ubeđeni da je naša vera prava vera, a ne da još uvek se dvoumimo da li smo na dobrom putu ili nismo. Ja jako volim tu temu i uživam u svemu tome kada govorimo o Danilu, Sedrahu, Misahu i Avdenagu. Uživam u mladim ljudima koji su jaki, u kojima reč Božja živi i koji su odlučili da će pobediti zlog. Danas ćemo ići o korak dalje i govorit ćemo o slobodi. Svi mi želimo slobodu. I više nego ikada, vi ste u godinama kada ne želite da vas iko pritiska. Vi želite slobodu. I vrlo često ta sloboda se očitava kroz rečenicu koju kažete svojim roditeljima: pusti me na miru. Ne se sećate toga? Ne? Se dešava to nekada, jer izustite nekada: šta me stiskaš, ostavi me, ja znam. I ono, ja znam. To je sasvim normalno da ljudsko biće traga za slobodom. I sloboda je najviša kategorija. I Bog je, dajući nama slobodu da biramo i da osmišljavamo svoj život, rizikovao čak i da izaberemo da ga ne sledimo. Rizikovao je da ne budemo u zajednici sa njim. Zašto? Jer imamo slobodu. Sloboda je najveća kategorija. Kako za Boga, koji je stvorio biće, koje hoda, koje razmišlja, koje je drugačije od svih drugih bića. Ali kada gledamo ovo zemaljski, ne nebeski na slobodu, onda vidimo da je sloboda visoka kategorija među ljudima. Ljudi ne žele da budu robovi ničemu ili nikome. I ljudi su davali živote. Ginuli su. Ogroman broj ljudi je ginuo zbog te slobode. Sad, naravno, da bi sloboda bila prava sloboda, onako da uživate u slobodi i da vam koristi ta sloboda, a ne da vas odvede na neku stramputicu, sloboda mora da ima i odgovornost. I mi ćemo danas govoriti o tome kako vi u tim mladim svojim životima da preuzmete odgovornost za izbore koje činite u slobodi koju imate. I mi danas živimo u jednom liberalnom svetu. Liberalan svet govori da je vaše iskustvo ili iskustvo svakog čoveka najvažnije na svetu. I zato danas taj pluralizam, svako radi ono što mu se hoće, ono što voli da radi. Zato što svet nekako gleda svakoga od nas pojedinačno i njegovo iskustvo, kako koristi tu slobodu i kaže to je dobro da bi se ljudska vrsta, da bi bila ljudska vrsta još bolja. I onda učimo iz tih iskustava koji ima svako pojedinačno. Ali vrlo često mi se čini da tu nema odgovornosti za izbore koje pravimo. Kako Biblija govori o slobodi i kako ili šta Biblija govori o odgovornosti. Ali pre nego što dođemo do suštine te teme, želim sa vama da podelim jednu priču, jedan događaj o jednoj braći koji su se zvali Wilbur i Orville Wright. I znate da nije bilo njih, ja ne znam da li bi mi ikada savladali možda najjači zakon prirode, a to je zakon gravitacije. Mi svi hodamo ovom zemljom, niko od nas ne leti. Jer smo zalepljeni za ovu zemlju i prosto tu moramo da naučimo. Ali oni su nekako sanjali jedan drugačiji san. Iako su bili majstori koji su popravljali biciklove. Jer ima u vašem mestu neko ko popravlja biciklove?
jer on mehaničar, jer ga zovemo mehaničarem, jer on završio neke velike škole da bi mogao da popravlja biciklove. Ja ne znam da popravljam biciklove, ali volim da vozim bicikl. I imam druga, ja sam mu kum, on popravlja biciklove. On je majstor. I onda srećem da u svakom mestu bar 1, 2 ili 3 njih popravlja. I zamislite sada nekog majstora koji popravlja biciklove, koji ima viziju, veliku viziju. I mnogi su mislili da je za ovu braću Wright njihova vizija prevelika i da je nikada neće ostvariti i da je prosto nedostižna za njih. A njihov san je bio da jednoga dana naprave takvu mašinu koja će uspeti da pobedi jedan od najjačih zakona prirode, gravitaciju, i da će se odlepiti od zemlje, iako će biti teža od vazduha, i da će leteti. I zamislite sad njih, kako oni maštaju o tome da će nešto teško moći da se uzdigne i da poleti. A ne samo da će da poleti, nego da će da prevozi ljude s jednog kraja sveta na drugi kraj sveta. I to je zaista zvučalo nemoguće. Stajati na zemlji, gledati u nebo i govoriti ja pripadam tamo. To su oni govorili. Stajali su na zemlji, zalepljeni silom gravitacije, gledali su u nebo i rekli mi pripadamo tamo. Naša vizija, našeg života i naše budućnosti je tamo gore. Ne ovde na zemlji, nego gore. I zamislite koliko je hrabrosti. Hrabrosti. Znate šta je hrabrost? Hrabrost je ponekad povezana sa ludošću. I oni su bili hrabri. Koliko je vere i koliko je žrtve trebalo da se jedna ovakva vizija ostvari. Da to postane stvarnost. I zamislite dijalog. Odlazite kod majstora koji popravlja bicikl. I tako dolazi jedan od ljudi koji je imao neki pokvareni bicikl kod njih i kaže čime se gospodine Wright bavite kada ne popravljate biciklove? Šta je vaš hobi? A on kaže pa najviše vremena provodim da popravljam biciklove, ali pripremam se, sanjam da jednog dana izgradim avion. A ovaj ga gleda i kaže avion. I onda speluje, ne znam. Kaže šta je to avion? O čemu ti pričaš? Pa to je, znate, leteća mašina. Takva mašina još uvek ne postoji. Možda to nije ni dobro ime za nju. Ne znam, otprilike mi je tako izletalo da će se zvati avion. Ali ne brinite se, imaćemo je. Imaćemo je sigurno. Biće veoma teška, ali leteće veoma visoko. I tada će izgledati kao da je veoma lagana. I onda on razmišlja, taj jedan, kaže da, u pravu ste, bit će teža od vazduha, ali ne brinite, sigurno će leteti. I njom će putovati mnoštvo ljudi. I kaže, on gleda tog čoveka u oči, kaže, sigurno će se svet promeniti zbog toga. I to će biti nešto sjajno. I gleda ga ovaj čovek tamo u radionici i kaže, izvinite, jer vama dobro? Jer vama dobro? O čemu vi pričate? Sve što je otišlo gore, sve je palo. Ništa gore nije ostalo. Sve je palo. Jer zakon je takav, priroda je takva. Ali oni nisu odustajali, počeli su sa radom. Radili su prvo u Daytonu, u državi Ohio. Tu je bila radionica, tu su razvijali svoju viziju i napravili su mašinu. Zamislite, napravili su mašinu. I hteli su da polete, ali nije išlo. Nikako nije mogla da se odlepi od zemlje. Nikako nisu mogli da podignu taj njihov, pod navodnicima, avion. Nije moglo. I probali su i nije išlo. I bilo je ogromno, puno problema. I šta mislite, jesu odustali? Šta su uradili? Mi znamo danas da je avion poleteo, da tako? Znači, uspeli su. Ali imali su problema. I nije moglo. I morali su da preuzmu odgovornost za to. Nije bilo lako. Morali su da preuzmu odgovornost. Nisu odustali, nego su povukli druge poteze. Preselili su svoj projekat. Iz Ohaja, 1000 kilometara na drugu stranu, na obalu. U jedan gradić koji se zvao Kitty Hawk.
u Severnu Karolinu. 1000 kilometara su putovali sa vizijom da će njihov avion poleteti dalje. Jer znate zašto? Oni su zaključili da u Daytonu nije dobar vetar za njihov projekat. Nije dobra atmosfera da njihov projekat opstane. I onda su preuzeli odgovornost, preselili su projekat u Kitty Hawk 1000 kilometara dalje i 17. decembra 1903. godine uspešno je izveden prvi kontrolisani let avionom na motorni pogon. I avion išao ovako pa je pao, pa išao ovako pa je pao. I pogledajte sad na YouTube-u kad odete kako je to bilo, ima snimak, ovako je išao. Kao leptir. I svi su se smijali, bilo je tu nekoliko reportera, kažu, aha, nema ništa od ovoga. To su samo usijane glave ovih momaka. Juna 1905. godine, godinu i po dana kasnije, braća Wright su u svojoj letelici izvela prvi kružni let. A 1. decembra 1905. godine, skoro 2 godine nakon tog prvog leta, izveden je prvi let sa putnicima. Jula 1908. godine avion braća Wright leteo je neprekidno 1 sat i 31 minut i 25 sekundi. Sekunde su bile izuzetne važne tada. Jer je leteo. Do tada nije letelo, a sada je poletelo. Par meseci kasnije led je trajao 66 km i dostigao je brzinu od 60 km na sat. Danas automobili idu 200. Njihov avion je tada leteo 60 km na sat. I decembra iste godine postignut je prvi, zapravo novi rekord, led je trajao 2 sata i 43 minuta i 24 sekunde. Maksimalna visina je bila 115 metara, a pređeni put je bio 124 km,7 metara. Uspeli su. Uspeli su, vizija je ostvarena. Ali nije bilo lako. Ali nisu bili jedini koji su imali viziju. Bilo je i drugih koji su hteli da naprave avion. I sigurno niste nikada čuli za njih. Zvao se Langley. Bio je inženjer, imao je završene visoke škole. Država je uložila novac u njih. Imali su $50.000 u ono vreme za projekat da naprave mašinu koja će leteti. Novinari su dolazili za njima. Imao je čitav tim stručnjaka, inženjera koji su radili na projektu koji će se zvati avion. A braća Wright tamo u svojoj radionici, bez fondova, samo viziju su imali. Gledali na nebo i rekli, mi ćemo biti tamo. A ovaj je već maštao kako će novine o njemu pisati, kako će on biti prvi koji će poleteti. I nekoliko meseci pre nego što je poleteo avion braća Wright, Langley je odustao od puta. I rekao je, nemoguće je poleteti. Sa svim proračunima, sa svim novcima, sa svim podrškama koje je imao, nije poleteo. Nikada. Odustao je od puta. Nije uspeo da preuzme odgovornost za projekat koji je vodio. Ono što učimo od braće Wright jeste da nisu bili prihvaćeni. Definitivno. Da su bili ismevani. Njihova vizija im se činila nemoguća. Kršila je prirodne zakone. Uprko svemu, oni su ipak uspeli. I zamislite sada nas, koji smo, čini mi se, bar meni, a možda i vama, kao ta braća Wright, koje imaju neku viziju da ćemo jednog dana biti tamo negde. Gledamo na nebo i pričamo svima oko nas, mi ćemo jednog dana biti gore. Jeste da sada stojimo na zemlji, ali naš život je na nebesima sa našim Gospodom. Mi smo adventisti, mi smo ljudi koji čekaju, koji imaju viziju da će jednog dana Bog doći po nas i da će nas odvesti. Postavlja se pitanje, da li dok čekamo njega, preuzimamo odgovornost za Božji projekat u našem životu ili ostajemo zalepljeni večito za ovu zemlju u slobodi koja će nas upropastiti i nikada naš projekat neće se ostvariti. Odlazeći sa ove zemlje, Gospod Isus Hristos je imao jednu poruku za nebeskog Oca. I u Evanđelju po Jovanu 17. poglavlju, u 14. i 15. stihu, on se moli Ocu i kaže ovako: ja im dadoh reč tvoju
I zato što su primili reč tvoju, svet je omrznuo na njih. Jer nisu od ovoga sveta. Kao što ni ja nisam od ovoga sveta. I ne molim te da ih uzmeš sa ovoga sveta, nego da ih sačuvaš od zla u ovom svetu dok ja ne dođem po njih. Jer ja idem da im pripravim mesto i kada im pripravim mesto ja ću opet doći. I do tog vremena dok ja ne dođem, oni će biti na ovoj zemlji. Stajaće, gledat će u nebo i reći mi pripadamo tamo, ali će stajati na zemlji i čekat će me. I svet ih neće voleti. Svet će ih ismevati. Svet će se rugati njihovoj viziji. Tako kaže Isus. Svet je omrznuo na njih jer su prihvatili moju reč. Ja se molim sad, tebi, Oče, da ih sačuvaš od zla. Ne da ih iščupaš iz ovoga sveta, nego da ih sačuvaš. Stih govori da moramo biti deo ovoga sveta. Moramo da se mešamo sa ljudima. I mi to radimo kroz ovaj projekat. I ovaj fantastičan projekat. Mešamo se sa ljudima. Nosimo im viziju koju je Bog usadio u nas. I nekada smo odbacivani, nekada smo ismevani. Naša priča možda zvuči čudno i vrlo teško. Ljudi se odlučuju da poveruju u njih. Ipak, u tom svetu Hristos traži za nas zaštitu. Moli se Otcu da nas sačuva od zla. Sad, kakvo nam to zlo preti u ovom svetu? Ja razmišljam, zašto treba da nas sačuva u ovom svetu? Pogotovo mladi misle da je svet lep, da tamo ima finih stvari. Juče sam malo prošetao kroz ovaj grad, video sam diskoteku. Puno mladih su u diskoteci. Slušaju neku muziku, piju neka žestoka pića. Oblače se onako kako oni misle da treba da se obuku. I kaže, to je super, mi treba da pripadamo tom svetu i da prihvatimo ideje ovoga sveta. Znate šta je naš problem? I gde tu postoji opasnost? Opasnost je dok Isus ponovo ne dođe po nas, mi ćemo biti dugo u ovom svetu. Bićemo dugo izluženi tom ruganju i smevanju. I bit ćemo u opasnosti da prihvatimo vrednosti i obrasce ponašanja ovoga sveta. I naravno, to se neće desiti onako odjednom, nego polako. Svet će vršiti svoj uticaj polako. Ako mi ne vršimo uticaj na ovaj svet, svet će vršiti uticaj na nas. I možda će neko od nas biti kao Lengli i odustaće od tog puta. Nadvladat će ga svet i otići će za svetom. Da li znate recept kako skuvati žabu? Jeste čuli kako se žaba kuva? Imamo dva načina. Jedan od načina je da zagrijemo vodu na temperaturu do ključavosti. I kada voda počne da ključa, vi tu žabu uhvatite i ubacite u vrelu vodu. Ali kaže nauka da takvu žabu nećemo skuvati. Zato što žaba kad padne u vrelu vodu, ona će iskočiti iz šerpe i pobeći će. I onda oni daju varijantu 2. Varijanta 2 je, naliješ vodu u lonac koja je hladna. Ubaciš žabu u hladnu vodu. I onda polako zagrevaš. I žaba pliva i kaže, što je dobro. I počinje da pliva i voda je sve toplija i ona se sve više opušta i odjednom kvrc, voda provri i žaba je skuvana. Uspeli smo da prevarimo žabu i da je skuvamo. Vidite, tu leži opasnost za sve nas. Đavo radi polako i đavo radi taktički. Prvo nas ubaci u svet koji je hladan. I mi polako tražimo svoje mesto u ovom svetu. On uzima dovoljno vremena, postavlja nam zamke i ako budemo predugo u hladnom loncu ovoga sveta, svet i đavo će nas skuvati. A nećemo ni primetiti da nas je skuvao. Polako će naša vizija da bledi, polako pogled na nebo će da pada na zemlju i mi ćemo postati njegov plen. I već danas mi vidimo u našim redovima moralne vrednosti koje zastupa ovaj svet. Čak vidimo i komunikaciju, koja je komunikacija ista kao i u svetu. Prožeta nekim sebičnim, nekim svetskim motivima. Koristimo strategije ovoga sveta
ružne reči, svađu, ogovaranje, mržnju, spoticanje, laganje. Da li se razlikujemo od ovoga sveta ili smo isti kao i oni? Predugo smo ovde i nekako kao da je on izvršio uticaj na nas. I kao da mi čeznemo za tom nekom slobodom, da nam svako da prostora, jer mi smo slobodna bića, ali kao da nismo dorasli da preuzmemo odgovornost za korišćenje te slobode. A učenje o čovekovoj apsolutnoj odgovornosti je temeljno biblijsko učenje. U 5. Mojsijevoj, u 30. poglavlju, 19. stihu imate zapisano: stavio sam pred vas izbor, život ili smrt. Se sećate tog stiha? 5. Mojsijeva, 30. poglavlje. Hajde da to nađemo. Bog preko Mojsija upućuje poruku Božjem narodu. Svedočim vam danas, to je 30. poglavlje 5. knjige Mojsijeve, 19. stih, svedočim vam danas nebom i zemljom, da sam stavio pred vas život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Zato izaberi život. Da bude živ ti i potomstvo tvoje. 2 puta postoje. Možemo izabrati put života i možemo izabrati put smrti. I za taj izbor moramo da preuzmemo odgovornost. Imamo slobodu izbora, ali moramo preuzeti odgovornost. Da li ćemo ići putem života ili putem smrti, putem prokletstva ili putem blagoslova. Bog nas je tako dizajnirao i dao nam slobodu. I zato, ako želimo da rastemo u Hristu, da budemo poput Danila, da razvijamo taj potencijal koji nam je Bog dao, to će zahtevati konstantan trud sa naše strane. Jer svaki rast je nameran i mora se preuzeti odgovornost na tom putu. Moramo da preuzmemo odgovornost za proces birajući svakodnevno saradnju sa Svetim Duhom u našoj potpunoj promeni. I ja bih rekao, uživaj u slobodi, ali prihvati i preuzmi ličnu odgovornost. Jer ti si odgovoran za svoj lični rad. Niko drugi to ne može uraditi za tebe. Bog očekuje da mu dozvoliš da te menja. I on želi da te menja, ali odluka mora biti tvoja. On te neće promeniti ako mu ne dozvoliš da te menja. Ako ne otvoriš vrata svog srca. Biblija uči ovaj princip u pismu Galatskoj crkvi, gde kaže u 6. stihu 5. do 9. zapravo u 6. poglavlju 5. do 9. stih, gde kaže: jer će svaki svoje breme nositi. A koji se uči reči, neka daje deo od svakog dobra onome koji ga uči. Ne varajte se, Bog se ne da ružiti, jer šta čovjek poseje, ono će i požnjeti. Jer koji seje u telo svoje, od tela će požnjeti pogibao, a koji seje od duha će požnjeti život večni. A dobro činiti da vam se ne dosadi, jer će mu svoje vreme požnjeti ako se ne umorimo. Odluka je da sejemo u duha. Odluka da sejemo u dobro. I ako se ne umorimo na tom putu, mi ćemo požnjeti život večni. Ti imaš mogućnost izbora, ali i odgovornost da odrediš svoj stav i svoje postupke. Gde god da se nađeš, ne možeš da utičeš na okolnosti, ali možeš da utičeš na stav, kako ćeš se postaviti prema tim okolnostima. Možeš da odreaguješ tako što ćeš kontrolisati svoje emocije. Da bi postigao svoj puni potencijal u Hrista, ti u Hristu moraš da preuzmeš odgovornost. Jedna od najvažnijih stvari jeste da naučiš kako da vodiš sebe. Jer ako znaš da vodiš sebe, ti ćeš onda moći da hodaš ovim svetom. I da bi naučio kako da vodiš sebe i da vladaš sa sobom, evo 4 koraka koja treba da uradiš. Prvi korak, treba da savladaš svoje misli. I kao što smo čitali pre neki dan Rimljanima 12.2, i nemojte više da se saobražavate ovom svetu, nego se preobražavajte obnovljenjem svoga uma, da možete prepoznati šta je Božja volja, šta je dobro, prijatno i savršeno. Prvo, treba da odbijemo da prihvatimo vrednosti, mišljenje i rasuđivanje ovoga sveta. Ne treba da se usaglašavamo sa ovim svetom i sa njegovom kulturom. Toliko toga u načinu na koji ovaj svet razmišlja i u kontrastu sa životom u Isusu Hristu za kojim mi tragamo.
Nemojmo slepo da prihvatamo finansijske vrednosti, standarde lepote, životne ciljeve ili moralne standarde onih oko sebe. Mislimo na sebe. Počnimo da razmišljamo o Hristovim putevima. Prebivajmo u njima, posjedujmo ih. Ono što je dobro pitanje, gde tvoje misli lutaju kada imaš slobodno vreme? Šta radite u slobodno vreme? Gde se napajate nekim informacijama? Šta ispunjava tvoj um nekim zdravim i pozitivnim razmišljanjem? Način na koji razmišljaš može te odvesti daleko od Boga. Ako postaviš stražare i preuzmeš kontrolu, ako usmeravaš svoj pogled na Hrista, na Sveto pismo i proučavaš, tvoj um će se menjati. Uskladi svoj um sa Biblijom. Druga stvar, zapravo progres u ovom stihu je da ako odbijemo da se usaglasimo sa ovim negativnim i destruktivnim putevima ovog sveta, to će proizvesti obnovljenje našeg uma. Ubrzo ćemo imati potpuno drugačiji način razmišljanja. Više ćemo ceniti poniznost nego ponos. Više ćemo ceniti ljude nego stvari. Više ćemo ceniti pravdu nad bogatstvom. I zato Sveto pismo kaže da čovjek iz dobre riznice svog srca iznosi dobro, a zao čovjek iz zle riznice iznosi zlo, jer usta govore ono čega je srce puno. I konačno u ovom stihu kaže, mi smo potpuno promijenjeni obnovljenjem uma svojega. Kada steknemo kontrole nad svojim mislima i stavovima, mi stičemo kontrolu i nad sobom. I počinjemo da dozvoljavamo Svetom Duhu da u nas sipa zdrave, pune nade, pozitivne misli i stavove, koje će nas voditi ka postizanju punog potencijala. I ubrzo ćemo vidjeti promjene u nama, u našim postupcima, ali i u odnosima sa drugima. Postaćemo drugačija osoba. Tako da kontroliši svoje misli, to je prva stvar kada preuzimaš odgovornost. Druga stvar, eliminiši negativne razgovore sa sobom. Mnogi, jeste nekada rekli ovako, kako sam mogao da budem tako glup? I ovo sam zabrljao, ja sam idiot, ne mogu da verujem da sam to uradio. I mi vrlo često sebi govorimo neke ružne stvari o sebi samima. I onda čak kažemo, pretpostavljam da ništa drugo ne mogu da uradim kako treba. I sada pitanje je, preuzmi kontrolu na takvim rečenicama. I dozvoli Duhu da ti svedoči ono što Bog misli o tebi. U Rimljanima 8.16 kaže, sam Duh svedoči s našim duhom da smo deca Božja. Prihvati Božji sud o sebi, Bog te voli, ti si njegovo dragoceno dete, ti vrediš, ti si jedinstvena ličnost, ti nisi neko ko nije vredan. I zato nemoj sebi govoriti negativne stvari. Treći korak, izaberi dobre saputnike, jako važno za vas mlade. Izaberi dobre saputnike na tom putu. Postoje određeni ljudi koji će te kočiti na putu prema nebu. Postoje ljudi koje treba da izbegavaš u svom životu. I treba da izbegavaš ljude koji su večite žrtve. To su ljudi koji uvek osuđuju druge za svoje neuspehe. I kada osuđuju druge, oni te vuku prema dole, ne želeći da ti uspeš, nego i od tebe prave večitu žrtvu. I zato ograniči vreme sa takvim ljudima, sa onima koji se žale. To su ljudi koji uvek vide probleme, a nikad ne vide rešenja. Izbegavaj telesne ljude, večite žrtve i telesne ljude. Telesni konstantno slede stvari tela, umesto duhovnih stvari. Ovdje ne mislim na izbegavanje onih kojima je potrebno spasenje. S njima treba da imaš razgovore, ali ne pristaje na njihove vrednosti, nego ti vodi razgovore. Ti utiči na njih, a ne oni na tebe. I zato David i kaže, blago čoveku koji ne ide na veće bezbožničko. Jeste čuli taj stih? U Psalmu 1. Na putu grešničkom ne stoji i na veću rugalac ne sedi, nego uživa u zakonu Gospodnjemu, u njegovom zakonu dan i noć razmišlja. Tvoji saputnici će imati ogroman uticaj na tebe. Mudro ih biraj. Neko je rekao da je čovjek suma od 5 ljudi s kojima se najviše druži. Ti si suma 5 ili 5 ljudi s kojima najviše provodiš vremena. Ako je to istina, kako izgleda skup tvojih 5 ljudi? Da li su to ljudi koji ogovaraju? Da li su to ljudi koji pričaju o Facebooku? Da li su to ljudi koji pričaju o Instagramu?
Ili da li su to ljudi koji pričaju o tom nebeskom životu, koji će ti pomoći da i ti rasteš, da ostvaruješ tu viziju. Zamislite s kim su braća Wright pričala. Da li su se družila s onima koji su ubijali njihovu viziju ili su nalazili ljude koji su sanjali zajedno sa njima da će jednog dana se ostvariti njihov san. Traži saputnike koji su sličnog razmišljanja kao ti, koji će te podržati u tvojoj želji da rasteš. I zato su ti potrebne srodne duše koji će ti pomoći na tom putu. Nije svako društvo dobro društvo iza tebe. I budite mudri u izboru saputnike. I 4. korak u preuzimanju odgovornosti u toj slobodi je da se oslobodiš samosažaljenja. Odgovornost znači izbjegavanje samosažaljenja. Svako se ponekad osjeća loše. Ali neki imaju sklonost da u tom lošem osjećanju predugo ostanu. I kada ostanu predugo u tom lošem osjećanju, onda je to kao neki pokrivač u koji se umotaju i onda se zatvore u sebe i to im ne da slobodu da mogu da rastu u Hristu. Oni imaju potencijal da prekinu taj put postizanja punog potencijala. Samo sažaljenje je strašno jer ono zna da nas parališe. I može da postane taj prekrivač koji će nas čvrsto držati. Da nas ljudi ne bi povređivali, mi ćemo se povlačiti u samo sažaljenje. To je dobro za trenutak, ali može da postane zamka ako predugo traje. I nikad u životu nećeš krenuti napred dok provodiš vreme prebivajući na povredama i razočarenjima iz prošlosti. I zato odagnaj samo sažaljenje tako što ćeš dati slavu Bogu. I Pavle je pisao u 1. Solunjanoj u 5. poglavlju 18. stihu. U svakoj prilici zahvaljujte, jer to je Božja volja za vas u Hristu Isusu. I zato preuzmi odgovornost nad svojim umom i srcem, odbij da dozvoliš da te žrtvani mentalitet ukopa u mestu i gradi svoje spasenje. I to je poruka za danas iz Filipljanima 2. poglavlja 12 do 13. Kao što su braća Wright gradili svoju viziju, kao što su preuzeli odgovornost da premeste svoj projekat 1000 km dalje, ja mislim da je crkva pravo mesto gde postoji dobar vetar koji će ti dati u leđa Bog, Sveti Duh, da možeš da uzrasteš do svog punog potencijala i da napraviš posao u ovom svetu, ali ne da bi tebi bilo dobro, nego da bi proslavio Boga u svom životu. Gradite spasenje svoje sa strahom i drhtanjem, jer je Bog što čini u vama da hoćete i činite kao što je njemu ugodno i drago. Neka nas Bog blagoslovi, da ne posustanemo, da budemo hrabri, da zauzmemo stav, preuzmemo odgovornost u ovoj slobodi i da rastemo do Hristovog dolaska. Amin.